E sada ćemo da projektujemo perare. Znači, Elisa. To je Elisa koju ćemo da napravimo jedan primjerak pa da posle po njemu napravimo i ostalo. Evo, znači to je nešto što mora sada da sečemo. Ovo su četiri propelera, doduše tri ćemo da koristimo, pošto je to možda mnogo četiri. Tri komada koje ćemo da zavarimo. Da zavarimo i da dobijemo propeler. To je to. Evo malo za naš kanal da vam prikažemo. Pravljenje jednog elektromotora za čamac. Vidite, to je cev koja će dalje biti obrađivana. Vidite, ovo je prelaz gde ulazi cev. Evo ovde sad ulazi cijev, znači ovde. Ovde je fiksirana. Vidite? To je fiksirana i ovde je fiksirana za, za držač ovoga reduktora. Sada ćemo da vam pokažemo još jednu stvar. A to je... Znači ovde, vidite, znači tu je ležaj i taj ležaj će da dođe ovde. Ovo je drugi ležaj koji se navlači na ovo, a ovo je košuljica za ležaj. Znači tu ide, ovaj deo ide za peraja. Ovo se spaja, znači ovaj deo se učvršćuje sa ovim delom. I onda se osovina vrti, vidite. Znači, ta osovina se obrće i ona će da nosi ovde Elisu. Znači, ovo je nosač Elise. Eto, to će da bude tako. A dalje. Dalje. Ovo je elektromotor. Elektromotor koji ide na ovu stranu, tu će biti stavljen na ovu cijev koja će biti skraćena i vidite, znači on će tako da stoji, elektromotor 12 volti i sad ovde u ovom delu, da ovo odložimo, tu se pravi flanša. Znači, flanša se pravi ovde i tu će biti jedna šarka, znači šarka koja će da se pomera levo-desno i da se okreće po svojoj osi. Za to okretanje po svojoj osi imamo jednu cev koja se navlači ovde dužine 10 cm i tu će znači biti obrtanje
da bi motor mogao da funkcioniše, a u produžetku ovamo biće jedna šarka koja će se lomiti. I taj, znači, ceo sa elisom deo će da se pomera iz vode i u vodu. Eto, vidite, pa prikazat ćemo posle i kada bude to ofarbano i gotovo da vidite finalni proizvod, i to je znači motor za čamac na električni pogon na 12 volti. Znači sve od svojih, ono što se nađe u radionici, tu je CO2 aparat, malo šavčića i znači sve je urađeno onako kako smo imali određeni stvari sa ove poleđine. Znači na ovoj drugoj strani vidite ovu rupu, ta rupa je za mazalicu. Znači tu će se mazati dok ne izađe mast i to će čuvati ove ležajeve zbog toga što ovo stoji u vodi. Vršimo probu da vidimo da li će ovo da radi. Evo ga, pogledajte. Evo vidite kako propelerić radi. Tu će biti propeler, ali ovo je simulacija. Stavili smo stez za klešta da bi, evo vidite, stalo je. Evo vidite kako to radi. Znači, to je ispravno. Proba. Sad ćemo probati kako to sve izgleda. Znači, to je proba. I evo vidite. Ove. Evo, to je. Znači, ostalo je samo da se pričvrsti motor i da se uradi sistem za upravljanje i dizel. Evo, to je radi. Sve radi. Došlo je vreme da se proba. Evo vidite.
Znači, sad je ostalo samo da se učvrsti motor. Da se motor učvrsti, inače propeler radi. Propeler radi i to je to. Malo po malo, eto, još smo pri kraju. Pogledajte. Urađen električni motor za čamac. Evo vidite ovdje. Ovdje je okretanje. Ovdje su prstenovi za stezanje. Znači da može da se pomera, vidite, da se pomera bilo koliko, gdje god treba i koliko treba. Ovdje ide motor, mali motor, i evo vidite kako to okreće. E, to je sve. Urađeno, jer nigde nisam mogao da pronađem kako se radi, a sve je ručna izrada, vidite i motor, to je motor koji je predviđen za da pokreće. Znači, on ide ovdje. Sad ćemo da skinemo ovaj deo, da vam to prezentujemo. Znači, motor ide ovdje. Vidite. Evo. Pogledajte kako to ide. Evo. E, i onda motor se okreće. Uključi se u struju, on se okreće i ujedno okreće i, vidite, e, to je u jednom delu rada, a drugi deo će biti prezentovan kada se završio farba. Urađen i držač. Držač. Eto. To će znači da bude obaranje i vraćanje. Držač koji će da drži. Ovo je graničnik, to će da se sve uskladi, nabačena zaštita, špric git i predstoji farbanje. Znači farbanje i motor. Za čamac na 12 volti bit će gotov. Pre farbanja su urađeni razni testovi opterećenja. Znači to je, uključivan je pogon na hladno. Znači radio je 4 sata na hladno. Znači bez vode i nije se desilo ništa, motor rič se ne greje pogonski, tako da bi trebalo da bude dobro. Posle toga je odrađeno i testiranje
u vodi. Znači, testiran je u vodi, radio je sat vremena u vodi sa prekidima, znači po 15 minuta, 4 puta po 15 minuta koliko mi treba da odem do bove i da se vratim bez zagrejavanja, znači sa određenim hlađenjem u toku probe od 5 minuta i akumulator nije ni osetio pražnjenje. E sad vidjet ćemo kad bude na čamcu šta će se dešavati.